Ja sam Mija. Knjiga čarobna mi je otkrila nebo čudesne zemlje sentopije. Korak po korak svaki mi je lak dok gledam ovaj savršen svet. Da li je ovo san ili plod radosti ili možda samo druga strana realnosti? Da li tu mirno je i bez promene ili već danas heroj potreban je? Leti sada ti, tamo Mija, ovde ja. Čudne plime.